Da je publika ono što čini niške filmske susrete jedinstvenim u svetu, definitivno se potvrdilo na ovogodišnjem festivalu. Više od 20.000 ljudi koji su prošli kroz Nišku tvrđavu tokom proteklih 6 dana, ispunjena letnja pozornica tokom projekcija, rasprodate i dodatne karte za stajanje, definitivno je ono što je donelo poseban sjaj 42. filmskim susretima. Svečanu ceremoniju dodele nagrada poslednje večeri festivala na početku je malo poremetio nedolazak glumaca koji su dobili priznanja za najboljeg debitanta, mušku i žensku epizodu. Umesto Milana Vasića, Milene Vasić-Ražnatović i Vojina Ćetkovića, nagrade su primile njihove starije kolege koje su pokazale da je moguće pomiriti aktuelne obaveze i poštovanje prema glumačkom festivalu i publici. Kada je Anica Dobra, miljenica niške publike, izašla na letnju pozornicu da primi povelju za izuzetnu žensku ulogu, svečanost je tek tada počela. Juhu, juhu! Vi, draga niška publiko, utičete na to da se glumci osjećaju vrlo srećno i radosno i hvala vam na ovom uzbudljivom trenutku i hvala vam na ovom aplauzu. Ja bih želela da se zahvalim Srdanu Goluboviću, koji je reditelj filma Klopka, koji ima dovoljno hrabrosti, a i ludila, da se usudi da mi ponudi ovakvu ulogu. Želela bih da se zahvalim i naravno članovima žirija koji su takođe imali dovoljno hrabrosti i ludila. Šalim se, koji su videli i prepoznali ono što sam ja želela da prikažem svojom ulogom, a imam utisak da ste vi pomogli malo time, zato što kada smo imali ovde projekciju Klopke, vi ste sve nas glumci ispratili tako burnim i jakim aplauzom, pa ako je neko i razmišljao možda da nam ne da nagradu, mislim da je ovaj aplauz to sve potukao. Hvala vam na tome. Svetozar Cvetković nikada nije propustio da kada ima film dođe na Niški festival. I to je niška publika uvek umela da ceni. On je dobio povelju za izuzetnu mušku ulogu u filmu Odbačen Miše Radivojevića. Smislio sam nešto da vam kažem dok sam se vozio ovamo, ali pošto je Anica Dobra toliko puno toga rekla, ostalo mi je malo vremena. 81. godine na ovom istom mestu sam po prvi put u svom životu dobio jednu nagradu. Bila je to debitanska nagrada. U tom trenutku nisam mogao da pretpostavim da 26 godina kasnije postoji i ova nagrada. Hvala vam puno što ste ostali živi sve ove godine i što sam ja ostao živ zahvaljujući vam. Suzdržana, a emotivna, odmerena, a jaka, lomljiva, a odlučna. Minimalna sredstva, praznik glume. Izvanredna u ulozi Marije u filmu Klopka, nagradu Carica Teodora ove godine dobija Nataša Ninković. Puno vam hvala. Ja mislim da svaka glumica, da ne kažem sanja, možda to pretencijozno zvuči, želi da jednog dana drži caricu u svojim rukama. Ja kada sam primala Grand Prix na ovom festivalu, tad nisam, mislim, bila ovako srećna i uzbuđena, jer carica nekako mnogo lepše zvuči. A ja sam jako, uzbuđena, mogu da kažem, ponosna sam. Možda postoji još jedan razlog koji je bitniji od mog ličnog zadovoljstva, to je da je zaista ovogodišnji filmski Niški festival
zajedno sa vama najlepšom publikom, mislim, povratio jedan poljuljani dignitet glumačke profesije. I hvala vam za to puno, puno, puno. Posle sjajnih uloga u pozorištu, evo ga na filmu u složenom liku Raše. Od cinika, razočaranog gubitnika i nesnađenog čoveka, do katarze i krika koje prepoznajemo kao deo vremena koje je za nama, proveo nas je sjajni Goran Šušljik. Nagrada car Konstantin za ulogu u filmu Huddersfield, Goran Šušljik. Hvala vam što verujete u naš film, a ja hoću samo da se zahvalim večeras, pošto mi je to užasno važno. Nebojši Glogovcu, zato što je zajedno sa mnom verovao i okupio sve ove ljude koji su sa nama radili film. Hvala vam, obećavamo nove, bolje uloge. Prijatno. Postati glumac je cilj. I postati dobar glumac je cilj. A postati veliki glumac je krajnji cilj. Veliki glumac se rodi i traje na našu i vašu sreću. Potresao nas je i pokazao svoje neiscrpne glumačke sposobnosti ulogama u 2 filma i dokazao zašto se divimo velikim glumcima. Za izvanredne uloge u filmovima Klopka i Huddersfield nagrada Grand Prix na ISA, za najbolje glumačko ostvarenje odlazi u ruke Nebojše Glogovca. Ono što je bilo neminovno, prvo, prema glasovima publike, glumac 2. festivalske večeri, pa 5. festivalske večeri, pa prema ukupnom broju glasova gledalaca glumac festivala, a onda i jednoglasnom odlukom žirija. Najsjajnija nagrada Grand Prix na ISA pripala je Nebojši Glogovcu za uloge u filmovima Klopka i Huddersfield. Nadam se da će ti ova nagrada ulepšati današnji rođendan i godišnjicu braka. Hvala, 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 hvala i hvala. Jako puno hvala. Ne znam šta da kažem, presrećan sam, neverovatno je koliko stvari stane u jedan dan. Posle kažu život je kratak, nije uopšte. Može to svašta toga da se desi, evo, u jednom danu. Srećan sam i ponosan sam i, izvinjavam se, počastovan sam izuzetno. Hvala vam što nas ovoliko volite i što ste nam motiv i podrška i neki cilj je to vaše zadovoljstvo koje evo ovih dana tako zdušno iskazujete i častite nas tim velikim aplauzima i ljubavlju. Hvala vam, opravdat ćemo i dalje.
Poslednji poklon nagrađenih glumaca na 42. filmskim susretima i Golub mira koji je poleteo sa letnje pozornice u Niškoj tvrđavi, poziv je organizatora i učesnika da svi u još većem broju dođu na naredni 43. festival glumačkih ostvarenja domaćeg igranog filma. Da je niška publika sazrela i spremna da prihvati nešto novo i drugačije od produkcije koja retko izlazi iz već opšte prihvaćenih žanrova, dokaz je izuzetno posećena projekcija poslednjeg filma na festivalu prikazanog van zvanične konkurencije Crna Zora Bojana Todorovića i Bojana Ranđelovića. Crna Zora je igrano dokumentarni film o Srbiji u vreme Karađorđa i Miloša Obrenovića. 1817. godina, kraj jedne istorijske epohe u Srba, glava Crnog Đorđa, čoveka koji je svojim delima obeležio celu epohu i vaskrsao malu, ali ponosnu evropsku naciju, doneta je pred noge Marašli Ali Paše, beogradskog vezira. Velika prekretnica i nagoveštaj nove političke ere u koju će Srbija zakoračiti. Motiv je koji vlada ovom gorkom pričom u kojoj se otkriva i lični odnos između kumova, Miloša Obrenovića i vožda Karađorđa, ubice i ubijenog. Doživjeti priznanje baš u mestu gde radite jeste najteže. Niš jeste pomalo specifičan grad, možda malo i više naklonjen Obrenovićevskoj dinastiji nego Karađorđevićima. Tako da tek negde na polovini filma smo u stvari shvatili koliko je možda malo i ludo ovo što smo radili da zatvorimo festival filmom o Karađorđu. Ali mislim da je film našao, onako pogodio emociju u ovoj publici, mislim da je dosta ljudi ostalo i to potvrđuje onaj aplauz na kraju. Tako da priča koju smo htjeli da ispričamo je ispričana i može samo da nam bude podstrek za neki dalji rad. A i žanr malo specifičan, nešto drugačije u našoj kinematografiji, naročito u poslednje vreme, koliko ste se bojali da li će to da korespondira sa publikom i koliko to može da bude hermetično, jer nije komercijalno definitivno? Pa komercijalno nije, ali ja mislim da je to definitivno trend u svetskoj kinematografiji. Znači, unazad nekoliko godina u Kanu jednostavno, sad malo je možda preka reč da kažem, dominiraju takve filmove, ali jednostavno vrlo zapaženu ulogu igraju. Muri je dobio Oscara za dokumentarni film, onda sad on indijski film je dobio takođe Oscara. Mislim da ovo jeste jedan ovako pravac u kinematografiji koji će sve više da se radi, zato što je mnogo jeftinio od igranog filma, da pravite potpuno igrani film, ali poruka koju možete da prenesete uopšte nije slabija. Tako da mislim jednostavno i zbog opšte situacije u kinematografiji u Srbiji mislim da će sve više i više takvih filmova da bude. A film jeste hermetičan, jeste zatvoren, jeste težak za gledanje. Ja stvarno mislim da jeste težak i da ako propustite 5 minuta jednostavno to je mnogo informacije i da ne može da se posle uhvati ona nit koja jeste jako bitna za film, jer svaka replika koja je recimo u trećoj sceni je logično mesto dobija negde u ne znam 7. ili 8. i jeste tako. Ako ga ne pratite pažljivo može izgledati konfuzno. Ali ima mnogo glumačkih scena i pretpostavljam da vam je to bila ulaznica za ovaj festival bez obzira što nije u zvaničnoj konkurenciji. Pa jeste, film jeste glumački. Znači, prvenstveno ja bih izdvojio u filmu, znači, stvarno odlične glumačke role. Pre svega mislim na Milicu Milšu, na Dragana Nikolića, na Zdravka, Dejana Cismilovića koji je potpuno drugačije po prvi put predstavio jednog Vojicu Vulićevića gde je stvarno branio taj lik, znači istorijski i glumački što se kaže do zadnjeg kadra. Ono što bih isto izdvojio, to je fotografija u filmu koju je radio Bojan Ranđelović i stvarno mislim da je neobična sa puno nekih čudnih rakursa, uglova, puno subjektivnog rada kamerom. Jeste postojao neki strah da li će ljudi to prihvatiti, da li će razumeti, ali nakon svega ono što kaže sreće prati hrabre, pa tako i nas. Ti znaš šta je bolje. Izuzetno ostvarenja napravila je cela glumačka ekipa. Igor Damjanović, Zdravko Maletić, Marija Arsić, Nikola Milojević, Mladen Milić, Nebojša Milosavljević. Poseban doprinos filmu su i glumačke bravure i podrška kolegama Dragana Nikolića, Milice Milše i Petra Kralja u ulozi naratora. Vožda Karađorđa izuzetno sugestivno tumači Ivan Vučković. Miloš nam je tvrd lebac. Kad god radite epohu imate taj problem. Znači šta god da radite uvek postoji bojazan da to neće biti zanimljivo svetu u kome živimo, svetu lakrdije,
i granda na sve strane, tako da ovo je jedan ozbiljan film, zaista težak za gledanje, nije na prvu loptu, ne osvaja, odnosno osvaja samo onog koji je dovoljno koncentrisan i koji bar nešto zna o svojoj istoriji, ako uopšte to danas nekoga i zanima. Tako da ja sam generalno zadovoljan, niška publika je vrh. Znači šta god da radite, a vezano je za film, potvrdu tražite u Nišu. Ako nešto postoji 42 godine, to je dovoljno opterećujuće za svakog i za mnogo veće produkcije nego što je naša i za mnogo veće glumce nego što su u filmu, koji se pojavljuju u filmu Crna Zora, ne računam Gagu, koji je već naravno legenda. Tako da neka bojazan je postojala, ali ne više toliko zbog samog filma. Mi znamo dobro šta smo uradili, znamo gde smo grešili, znamo zašto smo grešili. Međutim, ja kažem opet, generalno, vi na današnje vreme koje je totalno bezglavo i koje traži samo glamur i ništa više, uvek imate problem da će možda neko reći ovo nije nešto što mene zanima. Ja sam tačno večeras, bio sam u VIP-u gore, ili tako, i posmatrao sam publiku i definitivno im je trebalo neko vreme da se zagreju i oni, da uđu u priču i da shvate u stvari šta gledaju, da bi naravno zadnjih 20 minuta sve to leglo na svoje, jer ti zadnjih 20 minuta, kao i prvih 10 minuta, 15 su zaista minuti koji su nešto što bez obzira na kraju nikoga ne ostave ravnodušno. Tako je bilo večeras. Samo šejte sa brojanicom. Dejan Cicmilović, prvak Narodnog pozorišta u Nišu, u ulozi Vujice Volićevića, predstavio se publici u sasvim drugačijem svetlu, u odnosu na veoma širok dijapazon likova po kojima ga pozorišna publika poznaje. Ne ja, samo Miloš. Ovo je posebno zadovoljstvo iz jednostavnog razloga, zato što ja apsolutno verujem u ove ljude koji su napravili ovaj film. Ovo jeste bio film koji je rađen sa puno ljubavi, a sa mnogo malo para. Kao što uvek i biva u nekim onako početnim, volim ljude koji su entuzijasti, ljudi koji žele da, koji imaju energije, volje i želje da naprave delo koje može da znači i njima i ovom gradu i ovoj zemlji i tako dalje. Kao što ste videli, film tretira jednu istorijsku tematiku, naravno kroz jedan umetnički izraz. Znači, žanrovski on je opredeljen već, znači istorijsko-umetnički, kako bi ga već nazvao. U filmu igram ulogu Vujice. Pokušao sam u razgovoru sa rediteljem da napravim jedan dogovor, da jednostavno pokušam da napravim nešto što nije do sada rađeno, odnosno da se otklonim od svega onoga od onih kolega koji su pre mene igrali ovaj lik. Znači, ja nisam njega shvatio uopšte kao negativca, jednostavno sam tražio neku vrstu odbrane ovog čovjeka, zašto on to uradi. Mislim, da li uopšte može da se odbrani čovjek koji napravi tako gnusan čin poput ubistva sopstvenog kuma. Ali ja mislim da on nije krvnik, nego da je čovjek koji je nateran na tako nešto. Jer ipak neko ko tako nešto uradi, a posle toga podigne pokajnicu, odnosno crkvu u znak pokajanja, znači da se zaista iskreno kaje. Tu sam negdje tražio ono smisao i način i neku vrstu postupaka izraza koji bi opravdao ovaj lik. Eto, to je nešto najkraće što bih mogao da kažem uopšte o ulozi. Sad možemo da komentarišemo određene scene ili šta ja znam. Ovaj film je naravno niskobudžetni, mislim, u odnosu na ono kako se snimaju filmi, šta je tako, ali se nadam da je ovo samo, mada je ovo drugi film ove produkcijske kuće, da je ovo samo u stvari početak jednog zaista dobrog posla, jedne velike saradnje ove ekipe glumaca i NG tima i sa sjajnim rediteljima i Bojanom Todorovićem i Bojanom Ranđelovićem. I nadam se da će sledeće godine ili
nekih drugih godina, da naprave onako vrhunski film, ali da će i ljudi iz ovog grada, iz ove zemlje prepoznati tu vrstu talenta i umetnosti koju ovi ljudi nose u sebi. Važan ispit za ekipu Crne Zore je projekcija na 42. filmskim susretima i osluškivanje reakcija široke publike i uspeh celokupne autorske ekipe iz Niša na domaćem terenu.